i imamo jedno konfuzno stanje tipično. U zemlji su pomešane neke vrednosti, mnoge stvari su pomešane, čak i ne znamo gde živimo, ne znamo u kojoj zemlji živimo, da li nam postoji više domovine i koja nam je domovina. Kad jednu takvu osnovnu, bazičnu stvar čovek ne zna, kako može misliti o drugim stvarima, mislim. Sama stvar da se u zemlji vodi rat, da ljudi ginu, mladići mojih godina, pošto sam ja, mislim, generacija za vojsku, su sada na frontu u meni, izaziva jednu apsolutnu konfuziju i ne znam o čemu da mislim. Moji drugovi sada su sada na frontu. Ja to pre pet godina nisam mogao da zamislim. Gledam televiziju, gledam mlade širom Evrope kako se zabavljaju, a ovde kod nas se gine. Smatram da je takva situacija da je veliki broj generacija u perspektivi izgubljen. Jer toliko je toga narušeno, porušeno. Ljudi su bez nekih ideja vodilja da ne znam da li će moći da nekih 10-15 godina neka generacija izađe na onaj svoj cilj. Volao bih da se ovaj rat u Hrvatskoj što pre završi, jer je mnogo ljudi propatilo i sa jedne i sa druge strane. U ovom trenutku najvažnije bi bilo da svi Srbi donekle slože, što je u suštini nemoguće po meni. Mada, kao što reče moj drug Radenko, nije loše da svako razmišlja o svom položaju. Mislim, bez obzira na svu tu tradiciju, mi smo ipak ljudi. Mislim da bi u ovom trenutku trebali da se svi prvo u Srbiji zalažemo prvo za jedinstvo svih stranaka, da ne budemo toliko podeljeni koliko smo sad. Ipak bi trebalo naći neki zajednički jezik svih ovih političara. I suviše se svađamo. Te situacije, u stvari, ja sam dosta svestan zbog toga što sam i sam učesnik ovog rata gore u Hrvatskoj. Tako da mislim da situacija ne može biti gore. To samo može da doživi onaj koji je bio gore, koji je osetio na svojoj koži. A što se tiče toga, moramo svi doprineti da dođe prvenstveno do mira. Jer mir je u ovom trenutku jedna najbitnija stvar. Gore se u stvari radi o ubistvima, o teroru, o nečemu neobjašnjivom, bar za one moje generacije, posleratne generacije, generacije 70. godina, odnosno oni koji su rođeni 70. godina. Takvo nešto mi smo videli samo na filmovima, mogli smo preko romana i na taj način da doživimo. U suštini svi se plašimo za to šta će sutra da bude. I trebalo bi da budemo jedinstveni isto kao što jedno odeljenje je jedinstveno, isto kao što je jedna porodica jedinstvena i što se bori za neki uspeh uopšte u društvu, u jednom gradu, na primjer. Tako i mi sami, kao jedna država, kao Srbija, treba da bude jedna jedinstvena država i da se bori da uspe u svetu, jer može, sigurno može. Koliko vidimo, mnogi nas u Evropi ne vole, naročito zapadne zemlje, i moramo biti jedinstveni ako želimo da jednostavno opstanemo, jer polako počinjemo da se gubimo u istoriji, u ovom ludilu koje je nastalo. I stvarno ne znam, ako sada nešto ne preduzmemo, ne znam kako će ovo sve da izađe, stvarno. Plašim se za budućnost. Suviše se mnogo gine i mislim da bi ipak trebalo se nađe neko kompromisno rešenje. Pa za ovaj rat najbolje, da se završi što pre. To je najznačajnije sad za nas ovde, za našu zemlju. Drugo, prvo to, pa onda od početka iznova. Moje mišljenje je da trebamo da se odvojimo kao samostalna država, da uspemo, da svi Srbi budu jednaki međusobno, da se ne odvaja niko. Najvažnija je pobjeda. Pobjeda zna se nad time, jer glupost je više o bilo čemu drugom da se priča o nekom miru. Mir će jedino doći totalnom pobedom. Rat, ratno stanje, ratna psihoza, sve to utiče na nas mlade. Ne znam, nisam baš optimista u tom pogledu.
ali ipak nadam se da će ipak da se pronađe neko sretno rešenje oko opstanka Jugoslavije, Jugoslaviju u nekoj budućnosti ne vidim mesta za nju. Srbija, jedino vidim Srbiju u svemu tamo. Po meni Jugoslavija više ne može da postoji posle ovakvih stravičnih stvari i to treba da zna svako i da pokušamo da se izvučemo na što bezbolniji način iz ove situacije. Srpska inteligencija, veći deo njen, zabio glavu u pesak i ćuti. To su ljudi, mislim, takozvani slobodni intelektualci koji nisu okupljeni oko Srpske akademije nauka ili oko drugih udruženja, uglavnom ćute zbog toga što su zbunjeni sadašnjom situacijom i još ne znaju da se postave, da li ukoliko nešto kažu, svetat će ih ili uz vlast ili uz opoziciju i zbog toga ćute. Pa ona se nije istakla nikako do sada. Više se hrvatska inteligencija istakla nego srpska. Inteligencija je morala da se bolje postavi i da, jer ona je u stvari, ona predstavlja neki krem, da ne kažem, celog naroda, one koji treba da vode narod. Trebali su da se obrate narodu, da mu objasne mnoge stvari, da ga upute kako da radi, šta da radi, ali ipak mi smo još uvek prosta zemlja. Ta inteligencija treba da nam bude predvodnica. Ali ja lično mislim da inteligencija nije ispunila svoj zadatak u najvećoj meri. Pravo da vam kažem, iz dana u dan sve me više razočaravaju. Ponašanje srpske inteligencije, ne znam nekako, svi se prave pametni, a niko ništa pametno ne radi. Pa ima onih koji se na pravi način angažuju, a ima i onih koji po meni možda ne bi trebalo na taj način. Jer opet, ja sam antiratno, mislim, raspoložen i pristalica totalnog ovog mira. Što se tiče srpske inteligencije, smatram da nisu dovoljno jedinstveni, odnosno, ne znam, ne sviđa mi se kako rade jedan protiv drugog. Pogotovo u ovom, da kažem, stranačkom ludilu, nisu zacrtali jedan zajednički plan, a to je odbrana Srbije. Inteligencija, to je, smatra se, jedan najviši nivo u društvu. I smatram da treba da se više angažuju. Srpska inteligencija, pa bole još možda od kolonijalnog ovog mentaliteta, kompleksa. Jedan deo, drugi deo je normalno onakav kakav bi treba da bude, ima takav odnos ispravan, nacionalan. Jer dosta je i ta srpska inteligencija bila, šta ja znam, onako odvojena od svog naroda, pogotovo i beogradski intelektualci, kao da se stide toga kakav im je narod, oni treba da se malo prođu kroz provinciju, oni tako kažu, pa da vide kakav im je narod. Srpska inteligencija, mislim da počinje da se angažuje, međutim, nije to još na dovoljnom nivou kao što bi to trebalo da bude. Ona bi trebala više da se zalaže na narodnom jedinstvu i da traži rešenja za ekonomska pitanja, takođe na rešavanju svih ovih problema u kojima se naše društvo sada nalazi. Puno ljudi napadaju srpsku inteligenciju da nije angažovana. Međutim, sigurno da ona, srpska inteligencija je ipak srpska i ona ne koristi, recimo, neke Gebelsove metode kao što radi to hrvatska inteligencija. Ja ipak mislim da je to ponašanje srpske inteligencije u skladu sa srpstvom. Tako su o vremenu sadašnjem i o srpskoj inteligenciji govorili niški studenti. Sa molbom da u današnjoj emisiji govore o istim stvarima, obratila sam se petorici uvaženih akademika. Trojica od njih su izrazili uvažavanje emisije Izvesna pitanja, ali su svoje učešće odložili za neku kasniju priliku. Pozivu su se odazvala dva profesora univerziteta, akademik Nikola Milošević i akademik Mihajlo Marković. Postavljala sam im ista ili slična pitanja, bez namere da ih suprotstavljamo ili kvalifikujemo, već samo kao mogućnost da čujete različita mišljenja. Profesore, ni vi niste baš rado pristali na učestvovanje u ovoj emisiji, ali vaš otpor nije bio otpor vašem govorenju, nego našoj televiziji.
Odakle toliki otpor televiziji koja se ipak trudi da koliko je moguće u ovim okolnostima profesionalno obavi svoj posao, barem veći broj emisija i ljudi koji tu rade? Da odmah kažem, nije naravno reč ni o mom otporu prema sabesedniku, daleko bilo. A ako hoćete odgovor na pitanje koje ste mi postavili, ja ću vam navesti samo jedan, a za mene dovoljan primer. Srpska liberalna stranka organizovala je pre nekog vremena tribinu koja je bila naslovljena sa Crvena klika na televiziji. Naslov je obznanjen u politici, na mesto na kome niko ne očekuje takve naslove, odnosno takve vesti, iza čitulja. A što se Beogradske televizije tiče, ona premda je pozvana da dođe na taj razgovor, nije našla za shodno ni da ga zabeleži. U tom razgovoru, pored ostalog, bilo je rečeno i to da je za vreme puča u Sovjetskom savezu, vi to svakako znate, ispred Sovjetske ambasade bilo organizovano nekakvo protestno okupljanje na kome i gospodin Čavoški govorio. To protestno okupljanje televizija je možda za jedno svega 2-3 sekunde prikazala, a u isto vreme je posvetila nekoliko puta više vremena jednoj od brojnih poseta funkcionera vladajuće stranke nekom srpskom selu. Ako hoćete još primjera, ima ih, ali mislim da je ovo dosta. Neka ovo bude ustupak ove emisije kritici i pokušaju da televizija bolje radi svoj posao, a da mi krenemo od onoga o čemu su govorili učesnici ankete u našoj emisiji. Dakle, isto pitanje i vama. Možete li ukratko reći vaše viđenje trenutka u kojem živimo? Činjenica koje nas uslovljavaju? Mi živimo, neću reći ništa novo i verujem da ćemo se u tom pogledu složiti, bar vi i ja i ne samo vi i ja, živimo verovatno najteži trenutak u novijoj srpskoj istoriji. Težina trenutka je u tome što vodimo rat. To da Srbija nije u ratu, ne znam da li veruju oni koji tvrde kako može ne biti u ratu zemlja čiji građani, odnosno vojnici, ginu na frontovima u Hrvatskoj. Vodimo jedan rat za koji se ne zna kako će se završiti, ali se zna sasvim izvesno da će žrtve i cena koju ćemo za njega platiti biti preskupi. Što je najgore, mi rat vodimo bez jednog saveznika, ne samo u zemlji, nego, što je mnogo gore u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo, u svetu. Vi znate da je i mala Srbija prihvatila izazov Austro-Ugarske, velike i moćne, ali je mala Srbija imala za saveznike Englesku, Francusku i Rusiju. I imala je, ako se ne varam, dinar sa zlatnom podlogom. Današnja Srbija, odnosno današnja srpska vlast, nema ni jednog saveznika u svetu, osim ako u saveznike ne računamo Kinu i eventualno Kubu. Zemlja koja se, krivicom naravno ovog režima i vlasti, našla u takvom položaju, odista se našla u izuzetno tragičnom položaju i može da bira, naravno mogu da bire oni koji nas vode, a nažalost onda i svi mi, jer drugog izbora nemamo. Ja sam to jednom rekao, između poplave i požara. Požara, ako prihvati haške zahteve, jer u tom slučaju srpski narod u Hrvatskoj ostaje na milost i nemilost gnevu hrvatske paravojne formacije, poplave, ako ne prihvati haške zahteve, jer onda će sankcije kojima je i onako slabačka srpska privreda izložena definitivno dovesti do